Sale, ovaj vaš, ti si izbacio album Dva života, promovišemo ga, naravno. Odlični su komentari. Jesu. Tačno je danas mesec dana kako je izašao. Mesec dana? Tačno. Eto, vidiš. E, vaš duet je negde kao prva stvar koja je krenula sa albuma. Moram ti ispričam jednu anegdotu. Kad kažeš malo pre pevač, on kida. Bio sam pre jedno dva, tri meseca u Zagrebu na nekoj privatnoj večeri i neka muzikica je tu i lepo je društvo. Među nama je bio i Enis Bešlagić, glumac. I ne znam koja je pesma bila od Halida Bešlića U meni jesen je. I sad kako oni sviraju, ja sam uzeo prvu strofu i refren i otpevao i sad ono aplauz ide sve. I kaže Enis Bešlagić, jel da te pitam nešto, momak? Reci, jesi ti razmišljio da snimiš album? Evo, pa pravo pitanje. Ne vidiš, poslušao si ga. Poslušao si ga, evo izašao. Dobro si napravio. Ali ovo ti je Sale, to je album Prvenac, jel tako? Prvi put deseti. Prvi put deseti, znači deseti.